vratim. Ja... Mislim da se Flari osjeća loše. A pošto si ti već preboleo ovo, hoćeš li da se brineš o njoj? Sa vaše desne strane nalaze se beli vrhovi Cloudsdale-a, gde je princeza Twilight Sparkle nekada upravljala fabrikom vremena. Kako on to zna? Zašto govori o tome na krstarenju? To je princeza Twilight. To je ona. Hajde da pređemo na drugu stranu palube. Pogledajte, odlazi. O tome sam ti pričao. Dovoljno smo visoko da bismo videli čitav Canterlot. Čak i kraljevsko drvo na kojem su rođeni princeza Twilight i njen brat Shining Armor. Šta? To nije tačno. Brzo, požuri. Vidiš šta je enojenoga. Čekajte, narode, nismo se tamo rodili. I zašto ste tako uzbuđeni? Pa, drvo je zaista božanstveno, Medena. Ne možeš da veruješ koliko se radujemo putovanju? Da, i mi. Nećemo ka severu. Prolazimo pokraj kristalnog carstva, gde je princeza Cadence spasila medenog malog Spajka iz čeljusti plamenog čudovišta. Pa to nema nikakvog smisla. Pa, kraljevski baka i deka zvuči otmeno, ali možete da nas fotografišete. Šta? O, ne mogu da verujem. Znam. U redu, sad je dosta. Zna li nego gde se nalazi vodič putovanja? Oprostite, gospodine. Ironville-a možeš da zoveš Ironville. Šta ti tražiš ovde? I zašto objavljaš neistine o meni i moje porodici? Tržište menadžerskih seminara je palo. Ironville je započeo novu karijeru. Organizacija tematskih putovanja. I kako glasi tema ovog putovanja? Dragi poniji, da čujem topot kopita ukoliko ste ovde zbog premijere krstarenja božanstvene princeze. Ironville, nije bilo nimalo pošteno da ponudiš ovo krstarenje moje porodici, a da nam nisi rekao da su poniji kupili karte da bi sreli mene i Cadence. Ironville je naglasio detalje putovanja u formularu o prihvatanju nagrade i pristanku koji ste lično potpisali. Pa, kad vam neko ponudi besplatan odmor, ko čita sitna slova? Ironville je čuven po organizovanju kvalitetnih zabavnih putovanja. Ali, ukoliko Twilight Sparkle i njena porodica to ne žele, Ironville može da otkaže krstarenje i slomi srca svakom poniju koji obožava princezu. Volim te, princezo Twilight! Koliko god da sam željna odmora, ne uživam u tome da zabavljam ove putnike. Moja kopita su zaokupljena brigom za Flari Hart. Izgleda da smo bili uzbuđeni zbog divnog porodičnog putovanja. U redu, vreme je da se vratimo kući. Čekajte, Ironville, mogu li da ti ponudim dogovor? Ukoliko pristanem na aktivnosti po tvojoj želji, obećavaš li moje porodici zabavu kakvu priželjkuje? Sestro, ne radi to. Želimo da se i ti zabaviš. Ne želim da se odmor sada okonča, niti da razočaram sve ove ponije koji su došli da nas upoznaju. Šta kažeš, Ironville? Imamo li dogovor? Princezo Twilight, imamo dogovor. Sjajno! Imamo vremena pre nego što tata ode na bingo. U stvari, imamo vremena da odaberemo pobednika naše nagradne igre. O, pa, ko još ne voli nagrade?